kornjača i zec. Slatka mala kornjača šetala je šumom, kad odjednom naiđe na zeca. Ha, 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 smijao se slatko zeka. Pa ti si tako spora, ha, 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 ha. Kornjača se ni malo nije uzbudila. Hej, zekane, pa slatko je to što mi se smeješ, ali hajde da pokušamo da se trkamo ti i ja. Da li si spreman da probamo? Zec je naravno pristao i tako je počela jedna neobična trka. Ah, kako je sa lakoćom taj mali zeka samo brzo odskakutao daleko, daleko od kornjače, dok je ona polako nogu pred nogu pokušavala da ga stigne. Zec, koji je bio mnogo, mnogo brži od kornjače, toliko je odmakao da je čak rešio da legne pod jedno drvo i da malo odspava. U tom slatkom snu sanjaće zeka kako je on prvi i kako je pobedio. I dok je zeka spavao slatkim snom, uporna kornjača bila je ubrzo ispred cilja. Zeka je zalud pokušavao da je stigne, jer se desilo nešto sasvim neočekivano. Gle, kornjača je stigla prva i pobedila je, pobedila! Draga dečice, ne pobeđuju uvek oni koji su najbrži, već oni koji su uporni.